Ćao svim ljudima su u novoj epizodi i danas sa nama je... Andreja i probio si mi ušica i... Ok, nije bitno. Danas igramo Build Battle Doubles. Čudno da ne igramo Bed Wars. Pa mi smo igrali Bed Wars u zadnje 2 klipa i Hunger Games upravo. Da, ali čudno. Pa čudno, jako čudno. Idemo Doubles. Ajmo na... idemo na ovo prvo. Da. Koji tim? Aj, izaberi me. Čekaj da te nađem, još mi nisi tu. Ti nisi sa mnom u lobiju? Ne, ja sam sa tobom sam. Stani, 69. Ninja, evo ga, invite sam. Aha. Bam. Eto ga. Sa nama, ako hoćete da budete sa nama, link Discorda će biti u opisu. Lol. Pa što da ne? Mogu da uđu u našu grupu. Za YouTube da daju ideje. Pa ne, možda bude i ono... Da igramo Minecraft zajedno svi. Pa da, može i to, što da ne. Okej, idemo. U redu, šta je tema? Breakfast, znači doručak, bajk, hipo, zec i ovca. Ja bi doručak. Ja sam za doručak. Možemo da stavimo kao pržena jaja ili tako nešto. Može, ali to će biti malo teže. Pa da, bit će teže, ali idemo već. Ajde, krećemo. Stani. Pa ne znam, pazi ovo. Moram da upalim default teksturu da bi bilo lepše. Ajde, hoćeš da bude od kvarca tanjir? Može, ali pod stavi tipa one metalne blokove, da kao bude 100 metalne. Ajde u stvari da bude, nemam pojma, ajde drvo da bude. Pošto da bude kao 100, kapiraš? Pričam bukvalno 8 minuta. Okej. Šta misliš da bude to ovako nekako? Gle, da to bude na primjer ovdje. To da bude na primjer ovako. Samo da završimo opet. Samo da znaš posle ovog Build Battle moram da idem da ručim. A dobro, nisi morao to da kažeš u videu. Ne, ovi blokovi. Ne. Lab. Što misliš ovo? Da, ovo sad. Ne sviđam se to iskreno. Ne. Ajmo onda... Šta radi? Koki ti misliš da ti bude tanjir? Toliki. Čekaj, šta misliš ovo sad? Čekaj, ne. Šta mi ideju sam sad je? Ako stavim to, ja ću radim... Ti pravi kašu. Bude kao unutra majku imaš. Ne, hvala. Ti pravi to pravi. Ja ću napraviti, kao uvijek ovdje kašu. Realno. Okej. To zvuči čudno, ali dobro. Napravio sam vidiš ukalična točka tamo već. Šta će dužio? Stavim malo duže. Aj, što da ne. Sam napravim. A šta će bude na tanjiru? Kako se to napravim? Aj, nek bude kao... brown. A realno, bit će... Tu ne može ni da stane jaje da ga napravimo. Ajde da bude tipa kao meso ovdje. I stavi meat da bi se znalo. Pa ajde, ali ne znam sad. Ne vrlo. Ok, ajde razbaj, jer nam šansu preniš. A šta će jedeš vazduh? Pa je big. Ja ću sam. Trebalo ti je da bude, bolje da si stavio od neke boje staklo, pošto da bude kao ono šolja, nije prozirna. Ali nema veze. Pa nije šolja, misliš čaša ima... Čaša. Greška. Ima prozirnih. Pa ima i prozirnih, ali već... Dobro, a da, ovo nije čaša, ovo je... Ništa, daj da stavimo vodu kao sok od jabuka. Ja vodu, lavu. Pa što će ti lava? Pa kao sok od jabuke. A ovo, što misliš za ovo? Nije loše, ali... Meni sviđa iskreno. Pa i meni. A i nek bude ovdje kao neko, nemam pojma, šta možemo ovdje da stavimo kao je? Šta misliš o ovom? Na što ovo liči, brate? Ja bi to ovo dao 10, a trebali smo ovo ovdje. Gledaj, prvi naš. Daj da gledamo oce. U stvari, zašto ovdje ne vidimo igrača? Ja vidim što igrati.
Ja dajem legendary. Ja, brate, iskreno. Šta je, brate, ovo je još gore nego naše. Ja dajem za ovu pup. Nije baš toliko. A ja za ovo dajem ok jer je uspeo da napravi ovo. Ne baš najbolje, ali je uspeo. Ja dajem pup. A ovo, kakav je ovo doručak? Ja ću je dam... Meni je ovo pup. Šta je, brate, ovo? Nije baš super pup, malo se potrudi, ali opet. Ali opet, brate, Ima ovaj. promašio je temu totalno. Za ovog ću je dam ok jer je napravio jaje. Pa ja, okej. Ma da napravi samo tanje. Okej, Ovo je super pup. ovo je pup, zato što ono imaš, realno lepo mu je šoljica, ali zato ono, kakav je ovo tanje. Ovome ću da dam, okej, zato što nije tema da praviš čoveka, nego da praviš ono. Da, ja sam dao... Ovo mi je pup, brate, ovo mi je super pup, zato što gdje je ovdje doručak? Brate, gdje je doručak? Promašio si totalnu temu. Ok, ja se odajem... Kakav je ovo? Ovo je Šisuijev Sharingan, brate, pogledaj malo bolje. Možda je čovjek gledao na ruku. Genta što je to naš. Šta je, brate? Ovo je super pup. Ma ne, brate, ja sam dao legendary za ovo. I ja sam. A stvarno? Koja? Oni su pobedili. Ovo pobedila. Okej, to je to što se tiče klipa, ne? Ne, nisu oni pobedili, samo su bili particles. Evo, ovo ja ću dam okej, jer je napravio ove čaše. Okej, to je bilo to što se tiče klipa. Nadam se svi da ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Oj.